duva. Ajde. Tebe je mozak nula bodova. Pa je, a? Vučemo se ekipo nedeljak, jeli? Jesmo li svi na oku? Martine? Jesi li prominija crivo, jeli curi ulja, Ivan? A nisam stiga još. Ajde, onda o to napravi. A vi doli manekenišemo se, jeli? Da je lakat guzica, svi bi sidili na njemu. Šta je ovo? Menekenišete se tude, di su šlemovi? Di su šlemovi, da čuje? Pa ljudi moji, kad inspekcija dođe, onda će vas šišati brijat na suvo. Ja o to platit neću. Jesmo li se razumeli? Drugo, mičite mi o te pive s očiju. Ti, mareken, ti. Ajde, miči o to. Ja znadem da je vami brezalkoholna piva Kipornić na radiju, ali nema više lokačine na gradilištu. Pa šta je vami, ljudi moji? Zamislite da ja se našljokam kad vam obračunaje plaće. Kad bi vi plaću vidjeli? Na svijetog nikad. Je li tako? Suleću, šta se ti keseriš tude? Šta ti je to smišno, a? Ti se vođa marendaša, zna da ja sve imam javku. Po dana rčeš u bageru, a onda letiš tamo u kontejner na sastanak sa Pamelo Neterson. Poskidivat sve postere iz kontejnera. Jeste li me čuli? I opet je smišno, jeli? A znate šta je meni smišno? Šup karta. Gonaj. Gonaj kad sam ti rekla, otkad si dobija. Ajde i čekaj me gore da se razdužimo. Čuješ li me? E sad ovako, svi vi koji ste u oropskovskom znaku Kisulić, beton pod znak cigla, iđite za njim da vas ja ne bi gonala. Jel' o to jasno? Tude vam je novi direktor. Molila bi vas lipo sa poštovanjem i kulturom se odnositi prima čovjeku. Gospodin Jakeša Odak. I on će se sad vami obratiti sa par riči. Izvolim. Ste čuli šta je tetka rekla? Nisam ja tetka, zovete Tude, neka gazdarica. Jeste čuli šta je gazdarica rekla? Aj sad svi nazad na posao. Tako je. Jedino što tražim. Red, rad, disciplinu i bit će sve u red. Gonajte. Suleću. Petreće. Super se bija. Ićeš mi dolje, sam me slušao jak šao to nam je dalje, rođak nje, znaš ga, ti od Juzi. Ićeš i u Metković na Bauštilu, dolje, dolje se tu zabušaju. Onda će Sike tu platiti jedno 7 dana u Supetr tebe žene. Ajde, gunaj sad, ajde. Neće ti biti plaćen ovih 15 dana, jel ti jasno?